Pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal. Putem bi se htjela zahvaliti. Snimala rođendan pa bi mogla napraviti pripremu. Vam sve najbolje u ostatku dana. Ljudi, dobrodošli na moj kanal. Ovim putem bi se htjela zahvaliti svim ljudima koji su pogledali moj video, koji su mi se pretplatili i koji su lajkali moje videe. To mi jako daje poticaj za daljni rad, da budem sve bolja i bolja. Htjela bi vas pitati da li ste da snimam video malo ovako moj život. Sad mi sin imao rođendan pa bi mogla napraviti pripreme za sinov treći rođendan.
Ako ste za tako šta, slobodno, mislim, volila bi da mi pišete na Instagram ili Facebook. Imate dole u opisu videa. Želim vam sve najbolje u ostatku dana. Pored Facebooka i Instagrama možete mi pisati naravno dole u komentarima.